Ja sam Goran Božović, imam 16 godina, idem u Saobraćajnu tehničku školu u Zemunu za smer za automehaničara. Interesovanje za robotikom je krenulo još od malena. Volio sam da se bavim oko kompjutera i uvek su me interesovala veštačka inteligencija i roboti. Trenutno imam 2 robota, na jednom još uvek radim, a drugog dorađujem. To jest prvog dorađujem, a na drugom još uvek radim. Moja mentorka, nastavna profesorka Milkica Kostić, ona je prepoznala taj neki talent u meni kad sam došao na njene časove sekcije robotike. Osvojio sam brojne nagrade na republičkim takmičenjima, diplome, između ostalog i medalje, 2 zlatne medalje i nekoliko diploma. Imam više snova, jedan od njih je da postanem naučnik, naravno, robotičar, ali da, to mi je jedan od glavnih snova. Život sa 3 žene u kući, pa to vam je kao filmska, to jest televizijska komedija. Jeste zasadnički, to možda neka malo više nego što bi trebalo da bude. Voli da istera svoje. Mislim, kao bratan je super i trudi se da popravi stvari ako nešto pogreši. Ako mi treba tipa nešto, onda kao, ko ti možeš nešto mi pomogneš, tako to. I onda tako neke stvari, neke sitnice, uvek tu. On je takav jednostavno, znači, kogod ga upozna, on se podvuče pod kožu i to je to. Znači, ne ja kao majka, nego generalno. Nije svestan da on ima 16 godina. I ponaša se kao da ima 36, a ne 16. Možda čak i malo previše i iz tog razloga jer je on jako mali ostao bez oca i onda iz tog razloga verovatno ispoljava to. Moja želja je da ja njega vidim na danom jutru. Volim da odem nedeljom u crkvu, volim da čitam Bibliju i Novi Zavet, također volim da se pomolim uveče zato što se nekako ja osjećam lakše posle toga i nekako se osjećam mnogo lepše kada izađem iz crkve nedeljom, kada odem u crkvu. Želja mi je da obiđem Hilandar, sve manastire da ih obiđem i da odem u Jerusalim jednog dana. Tako je. Takav je to i zaslužuje ovaj aplauz, ova divna porodica koja sedi ovde pored mene. Ja ću da ih predstavim. Majka, gospođa Tamara Božović, moram jedan aplauz za nju. Tu je najmlađa sestra, tako, Aleksandra, najmlađa i Zorana, da kažemo, starija od Aleksandre, a mlađa od našeg Gorana. Molim jedan aplauz za našeg Gorana Božovića. Gorane, evo ti ovaj mikrofon za komunikaciju. Ti si pametan dečko, pričljiv, ali da te pitam sad ovako. Kako se ti sad osjećaš, tebe sad u ovom trenutku gleda, evo, u Srbiji sigurno preko 1 milion ljudi u okruženju, u celom svetu. Danas je jedan poseban dan. I šta bi ti poručio svim tim ljudima sa ovog trenutka? Pa, poručio bi im srećan Vaskrs, da ga provedu sa svojim najbližnjima, da ne propuste trenutak sa njima dok ga još uvek imaju, da ga provedu u radosti, ljubavi, sreći i veselju. I da im bude najsrećniji praznik ove godine. Bravo. Neću puno da pričam. Toliko sam ponosan i zbog ovog segmenta emisije što ćemo u buduće radili. Toliko sam ponosan i na
toliko sam ponosan i na našu fondaciju koju smo otvorili i na njen cilj. I naravno, mi smo tek počeli i mogu slobodno reći da sam ponosan na ovakve moje goste. Molim još jedan aplauz za Goran. Hvala vam puno. Divna ste porodica. Hvala. Goranče, evo ga taj robot. Sad bi neko rekao, to je sad neka igračka i tako dalje. Sad sam ja tebe nešto pitam, pre emisije si počeo da mi objašnjavaš. Možeš ti otvoriš ovo ovdje? Naravno. Otvori da vidimo šta ima unutra. Evo ga. Evo, molim vas. I čekaj da te pitam. Sve si ovo ti sam napravio. Naravno. Kako si napravio ove gusenice? Pomoću 3D štampača, modelovao sam ih, modelovao sam ih na računaru, svaki lanac zasebno i stavio sam da se pomoću te 3D štampe... Kako izgleda taj 3D štampač? Šta je to? Pa to vam izgleda kao jedna metalna kutija puna kablova, različitih metalnih delova koja izbacuje tu plastiku pod velikom temperaturom. Aha, ti daš neki nacrt, ubaciš unutra. Tako je, da. I onda po nacrtu, kao si ti napravio, i on ti izlije ovo. Upravo tako. I ove točkove isto? Da, sve. I kućište? Da, i kućište. A ovu elektroniku? Tu elektroniku sam ja pravio, vezivao i lemio. Šta si bre lemio? Pa ove žičice ovdje što vidite i na ploči. Čekaj, stani, kako ti znaš gdje ćeš šta da zalemiš? Pokvarit ćeš nešto detetu tamo. Neće. Napravio sam ga da bude izdržljiv. A šta je ovo? To je zujalica. Aha, šta radi ona? Ona nama daje signal da kada se ovaj senzor, na primjer, za gas aktivira ili senzor za detektovanje pokreta, ona se aktivira i daje nam do znanja da je čovjek tu ili da je neki gas prisutan. Čekaj, i ovo kad se sklopi, sad ću ga... Ali dobro, ti si pravio, ti ćeš da sklopiš. Da. Vidi ovo poispadalo, šta? Nije ispadalo ništa? Ma nije to tako treba, ne vreniti. A čekaj, a šta mu je ovo? To je da može da se upravlja preko telefona, preko Bluetootha. I to si napravio? Da. A taj mali programčić na telefonu? Da, to je aplikacija koju su neki drugi ljudi napravili, pošto... A ti si samo podesio te frekvencije da reaguje? Da. I voziš ga levo, desno, gde hoćeš? Tako je. Šta da vam kažem, dragi naši prijatelji? Evo vidite, jedan mlad momak koji je i pobednik u takvom... Evo, Mare. Oprosti, molim te što se mešam. Samo, interesuje me samo koja mu je namena, kako si video njegovu upotrebnu vrednost? Njegovu upotrebu sam video u istraživanju pećina i iskopina arheoloških. Dobro. Gde ljudi ne mogu da prolaze, da priđu. Ili da ispita da li je bezbedno. Tako je, da ispita teren, pošto u zadnje vreme mi mnogo, kako iskreno vam kažem, na YouTube-u i u različitim emisijama iskače kako se ljudi zaglavljuju u tim pećinama i u tim prolazima, pa mi je to sinula. Pošto spominješ gasove, znači pretpostavljam sastav, tako? Da li ima dovoljno kiselnika ili već... Tako je, da li ima kiselnika ili neki opasan gas. Pa to je u rudnicima, tako? Tako je, u Te rudnicima. rudari kopaju dole, puste prvo ovo da vide šta je, ima i kameru sve, da li ima gas ili nema. Tako je. To je praktično neki dron na gusenicama, tako? Upravo tako. Ima i kameru, da. Da, i kameru Da, ima i kameru ovdje. Da, a sa čim je povezan? To može nekog, pustiš ga i onda na laptopu. Da. Na telefonu. I na telefonu, bravo. Na telefonu. Bravo. Molim jedan aplauz, šta da vam kažem? Hvala. Koliko sam ponosan. Evo ovako, dragi naši gledalci, naša fondacija, ajde da kažemo kad smo krenuli, imali smo neki budžeti koji smo polako rasporedili za jedan period i taj budžet se naravno vašim donacijama i donacijama dobrih ljudi uvećava. Čisto da vam kažem da mi smo raspodelili, razgovarali smo sa Goranom šta bi to njega u ovog trenutka usrećilo. Prvo kao nagrada za, da kažemo, kad je dobar đak. Znate, dece kad završe pa ima sve petice, dobar đak, daš detetu nešto malo. Jedno kao podstrek, ali nešto smo razgovarali i ti si mi rekao da bi tebi u ovom trenutku mnogo značilo da imaš jedan dobar, kvalitetan laptop koji može da gura, je li tako? Da. A iza toga da bude malo veći ekran, ne oni klasični, nego malo. Zato što dosta putujem po Srbiji sa ovim robotom i sa stvarima koje pravim, pa bi mi bilo korisno za kodove. Sjajno. I onda mi je rekao još jednu stvari, kad bi mogao taj neki
3D program modeling, da ne radimo ono, imaju ovi hakeri, oni poskidaju to, znaš, ali nećemo tako da igramo, ali tako, da on radi stabilno i evo mi kao fondacija, tu je upravni odbor Dragana i Mare i mi smo odobrili taj budžet i tehnički ćemo sve rešiti i dobit ćeš sjajan laptop i drugo, ostaćemo u vezi. Ostaćemo u vezi i da kažem na neki način ti postaješ štićenik ove fondacije. Mi ćemo se truditi i tebi i svim našim budućim štićenicima nekako i da pratimo, pa možda nekad zaista ono budeš i sigurno ćeš biti koristan i ovom društvu i da kažemo i kao jedan dobar primer, fenomenalan primer, jer mi smo rešili da pored toga što promovišemo i lepu muziku i dobre osjećanja, da promovišemo ono što je najvažnije, a to je znanje i sve oni koji se trude i koji poštuju to znanje, jer znanje je svetlost, a neznanje je tama, dragi naši prijatelji, a mi smo ti koji palimo svetlo. U tom smislu hvala ti, Gorane. Hvala vam puno. Hvala i vama. Izvinite što vam nisam posvetio vremena, samo bih vas, gospođu, da pozdravim. Da se osvrnem na malo pređašnju priču, vaš pokojni suprug je bio pripadnik žandarmerije, jedan ozbiljan, da kažemo i vojnik, sjajan čovek, vi ste sa 3 dece ostali, kako se vi borite sa ovim genijalcom koji očigledno vas malo svojom inteligencijom i angažovanjem malo više forsira. Kako to izgleda u vašoj porodici sad? Slobodno u mikrofon. Pre svega bih htjela da se zahvalim na pozivu, da čestitam praznik svim hrišćanima i katoličke veroispovesti. Hristos Vaskrese. Mogu vam reći da mi odrastamo zajedno. Ja sam udala jako mlada, tako da ne znam kako bi vam... Izvinite. No, je napad. Ja vas razumijem jednom. Možda sam ja onako postavio to pitanje i mene zaista dirnulo. Još da pitam ove 2 mlade princeze, da vas pitam ja vas dve, ste vi dobri đaci? Da. Šta to znači dobar? Pa vrlo dobri, odlični. A vidi, tu je vrlo dobar, ovo mladi prosek vas. Vi možda se igrate koliko hoćete za njega, a? Da. Super. A da pitam, ti si mlađa? Ne, ti starija. A ti, Dušo, kako si ti đak? Veoma dobar. Ali imaš neke interesovanja, neke hobije, nešto? Pa volim da kuvam. Odlično. Ali pomažete vi bratu kad on ovde počne da majstoriše i kao naučnički, jel mu vidu dajete malo tu ima lemilica, ima svašta, to 300 čuda. Pa mislim da mu više odmača moj otac maka za pitkojamo i to. Bravo. Još jedan veliki pozdrav i veliko poštovanje za porodicu Božinović. Evo, Božović, izvinite. Pozdrav i još jednom da kažem da smo svi zajedno ponosni na našu fondaciju i u svakoj emisiji ćemo se truditi u nekom kontinuitetu za koji se ja nadam da će trajati večno, je li tako? I dok traje ova emisija i posle emisije, jer to je, kao što smo odavno konstatovali, ova emisija nije samo emisija, ovo je jedna svojevrsna misija, dragi naši prijatelji, vi to prepoznajete i hvala vam na tomu.